Vetter ser. Vetter rova kaot. Anedda se smeje. Mamma kaže on sad sud. Putem cveće veje. Dok da bio semenje. Sa levade zelene i nosi po zraku. Raspakao balonče žuto me masočko. Bukama je otalo sino crino seme. Se levade da budu šarene. Vetar duva kalut, a ne da se smeje, neka mu je srećen put, kada cveće veje. Vetar sejač. Vetar duva kao lud, a ne da se smeje. Mama kaže, on sad svud putem cveće seje. Dograbio semenje sa livade zelene i nosi po zraku. Raspukao balončić žutome maslaču. Bukama je oteo sitno crno seme, seje, livade da budu šarene. Vetar duva kao lud, a ne da se smeje. Neka mu je srećen put kad cveće veje. Vetar sejač, vetar duva kao lud, a ne da se smeje. Mama kaže, on sad svud putem cveće seje. Dograbio semenje sa livade zelene i nosi po zraku. Raspukao balončić žutome maslačku. Bulkama je oteo sitno crno semenje, seje livade da budu šarene. Vetar duva kao lud, a ne da se smeje, neka mu je srećan put kratka cveće veje. Vetar sejač, Mira Alečković. Vetar duva kao lud, a ne da se smeje, mama kaže, on sad svud putem cveće seje, no grabio semenje sa livade zelene, nosi po zraku. Raspukao balončić žutome maslačku. Bulkama je oteo sitno crno seme. Seje, livade da budu šarene. Vetar duva kao lud, a ne da se smeje. Neka mu je srećan put kada cveće veje. Vetar sejač, vetar duva kao lud, a ne da se smeje. Mama kaže, on sad svud putem cveće seje. Dograbio semenje sa livade zelene i nosi po zraku. Raspukao balončić žutome maslačku. Bulkama je oteo sitno crno seme, seje livade da budu šarene. Vetar duva kao lud, a ne da se smeje. Neka mu je srećan put kada cveće veje. Vetar sejač. Vetar duva kao lud, a ne da se smeje. Mama kaže, on sad svud putem cveće seje. Dograbio semenje sa livade zelene i nosi po zraku. Raspukao balončić žutome maslačku. Bulkama je oteo sitno crno seme. Seje, livade da budu šarene. Vetar duva kao lud, a ne da se smeje, neka mu je srećan put kada cveće veje. Vetar sejač, vetar duva kao lud, a ne da se smeje. Mama kaže, on sad svud putem cveće seje. Dograbio semenje sa livade zelene i nosi po zraku. Raspukao balončić žutome maslačku. Bulkama je oteo sitno crno seme, seje livade da budu šarene. Vetar duva kao lud, a ne da se smeje, neka mu je srećan put kada cveće veje. Vetar sejač.
Vetar duva kao lud, a ne da se smeje. Mama kaže, on sad svud putem cveće seje. Dograbio semenje sa livade zelene i nosi po zraku. Raspukao balončić žutome maslačku. Bukama je oteo sitno crno seme. Seje, seje livade da budu šarene. Vetar duva kao lud, a ne da se smeje. Neka mu je srećan put kada cveće veje. Mira Alečković, vetar sejač. Vetar duva kao lud, a ne da se smeje. Mama kaže, on sad svud putem cvetje seje. Dograbio seme sa livade zelene i nosi po zraku. Raspukao balončić žutome maslačku. Bulkama je oteo sitno crno seme. Seje, seje livade da budu šarene. Vetar duva kao lud, a ne da se smeje. Neka mu je srećan put kada cveće veje. Vetar sejač. Vetar duva kao lud, a ne da se smeje. Mama kaže, on sad svud putem cveće seje. Dograbio semenje sa livade zelene i nosi po zraku. Raspukao balončić žutome maslačku. Bulkama je oteo sitno crno seme. Seje, seje livade da budu šarene. Vetar duva kao lud, a ne da se smeje. Neka mu je srećan put kada cveće veje. Vetar sejač. Vetar duva kao lud, a ne da se smeje. Mama kaže, on sad svud putem cveće seje. Dograbio semenje sa livade zelene i nosi po zraku. Raspukao balončić žutome maslačku. Bulkama je oteo sitno crno seme. Seje, seje livade da budu šarene. Vetar duva kao lud, a ne da se smeje. Neka mu je srećan put kada cveće veje. Stop. Vetar sejač. Vetar duva kao lud, a ne da se smeje. Mama kaže, on sad svud putem cveće seje. Dograbio semenje sa livade zelene i nosi po zraku. Raspukao balončić žutome maslačku. Bulkama je oteo sitno crno seme. Seje, seje livade da budu šarene. Vetar duva kao lud, a ne da se smeje. Neka mu je srećan put kada cveće veje. Vetar sejač, vetar duva kao lud, a ne da se smeje. Mama kaže, on sad svud putem cveće seje. Dograbio semenje sa livade zelene i nosi po zraku. Raspukao balončić žutome maslačku. Bulkama je oteo sitno crno seme. Seje, seje livade da budu šarene. Vetar duva kao lud, a ne da se smeje. Neka mu je srećan put kad cveće veje. Vetar sejač. Vetar duva kao lud, a ne da se smeje. Mama kaže, on sad svud putem cveće seje. Dograbio semenje sa livade zelene i nosi po zraku. Raspukao balončić žutome maslačku.
Bunkama je oteo sitno crno seme. Seje, seje, livade da budu šarene. Vetar duva kao lud, a ne da se smeje. Neka mu je srećan put, kada cveće veje. Vetar sejač. Vetar duva kao lud, a ne da se smeje. Mama kaže, on sa cud putem cveće seje. Dokra bio semenja sa livade zelene i nosi po zraku. Rasku kao balončić žutom je maslačku. Bulkama je oteo sitno crno seme, seje, seje livade da budu šarene. Vetar duva kao lud, a ne da se smeje. Neka mu je srećan put kada cveće veje. Vetar sejač, vetar duva kao lud, a ne da se smeje. Mama kaže, on se svud putem cveće seje. Dograbio seme sa livade zelen i nosi po zraku. Raspukao balončić žutome maslačku. Bulkama je oteo sitno crno seme. Seje, seje livade da budu šarene. Vetar duva kao lud, a ne da se smeje. Neka mu je srećan put kada cveće velje. Vetar sejač. Vetar duva kao lud, a ne da se smeje. Mama kaže, on se svud putem cveće seje. Dograbio semenje sa livade zelene i nosi po zraku. Raspukao balončić žutome maslačku. Bulkama je oteo sitno crno seme, seje, seje livade da budu šarene. Vetar duva kao lud, a ne da se smeje. Neka mu je srećan put kada cveće veje. Mira Alečković, vetar sejač, vetar duva kao lud, a ne da se smeje. Mama kaže, on sad svud putem cveće seje. Dograbio semenje sa livade zelene i nosi po zraku. Raspukao balončić žutome maslačku. Bulkama je oteo sitno crno seme. Seje, seje livade da budu šarene. Vetar duva kao lud, a ne da se smeje. Neka mu je srećan put kad cveće veje. Vetar sejač, vetar duva kao lud, a ne da se smeje. Mama kaže, on sad svud putem cveće seje. Dograbio semenje sa livade zelene i nosi po zraku. Raspukao balončić žutome maslačku. Bulkama je oteo sitno crno seme. Seje, seje, livade da budu šarene. Vetar duva kao lud, a ne da se smeje. Nek mu je srećan put kad cveće veje.